načinima domaće lepe. Tako kao što su nekad naše bake pravile. Od sastojaka je potrebno brašno, kvasac, sol, šećer, prašak za pecivo, ulje i mlakavo. U brašnu 700-800 grama dodajem prašak za pecivo, sol, so jedna kašika puna i prašak za pecivo pola kesice. Izmešam ovako i u sredini stavim pomorotke. Kvasac, malo šećera i mlake i vode. Sad čekam da se malo opusti kvasac i onda nastavim da mesim. Dodajem i malo ulja. Krećem da mesim. Testo je gotovo. Obavezno dodajemo malo ulja. Testo ostavljamo sada da naraste. Testo je naraslo i sad treba da premesimo. Testo je naraslo po drugi put. I sad pravimo male lepinice. Zatim ih režem na uljenom plehu. Neka je malo veća, neka je manja. Nisam baš. Malo ih ukrašavam. Zatim ih ostavljam da stoje jedno 25 minuta malo da narastu. Prošlo je 25 minuta. Sad ovako uzmem hladnu vodu i rukom bi premešam da bi imali mlekom boju. Spustam ih zagrejanoj revni na 200 stepeni.
Jedno 20 minuta se peku, možda i manje, vidjet ću. Pinje divno mirišu.